Kao što znate, danas je 20. oktobar i obeležava se ovaj jedan izuzetno lep dan. Neću se malo izmoći, samo da pogledate tu atmosferu. Prisutan je veliki broj vojske, pripadnika vojske, policije, državnih zvaničnika, veterana, prijatelja i porodica poginulim borcima. Tako da uskoro će početi intonacija himne i polaganje venaca palim borcima. Takođe bih podsjetio da danas možemo očekivati i defile, to jest paradu od 11 časova koja će se dogoditi i uzeti lokaciju od Terazija i Trga Nikole Pašića ka Palati Albanije, a nakon toga oko 11.30 možemo očekivati i koncert na Trgu Republike. Tako da, evo, vidite atmosferu, trenutno je nekako tiha atmosfera, očekujemo polaganje venaca i intoniranja himne. Eto, nadam se da vi možete da sa nama ispratite ovaj događaj. Nisam siguran još koliko imamo vremena za tako nešto. Mi ćemo nastaviti da vas obaveštavamo o narednim dešavanjima u toku ovog prepodneva. Toliko od mene za sada i ostanite uz Happy Televiziju.